Ja gledam ovim ovde što se iz SDS-a promovišu kao volja naroda. Oni su nevolja naroda. Oni su nevolja, oni su pro-bosanska politička partija, oni nisu srpska partija. Ono onda srpska demokratska treba da bude bosanska demokratska stranka, ne srpska. Zato su oni nevolja naroda. Oni, kao, oni hoće da povuku neku slavu koju je SDS kao pokret za vrijeme oslobodilačkog rata ovde promovisao. Ali on se prvi izbacio Radovana Karadžića iz svojih redova. On se koji izbacio, nisi ga nikada vratio. Oni šikaniraju njihovu porodicu. Eno, njegova čerka koja je bila želj da nastavi to pričan, stalno je negdje diskvalifikuje, stalno ne može ona... Da nema više nigdje. Pa ne, nema je nigdje, zato što naprosto oni ne mogu da odu u Sarajevo da njima neko prigovara. Eto, šta će Karadžićeva porodica tu, je li tako?